neće biti mjesta. Treba kupiti hard disk. Zezaj mi, net, sad mi je 10, nije 100. 10 puta se smanjio, šta mu fali? Iako su... Garantuju 20, realno je dobar je net. Poredivo bolji od... ovih... oligopolista. MTS, Orion, Bagra. 10 puta se smanjio. Je, dobro, čujemo se. Opet moramo story. Ovo je posljednji put. Svakako mislim da to nije toliko nebitno. Svako s na Instagramu moj najveći fan. Ajde čast. Trebamo pod hitno bre. PvP. Čuvaj. Žalost ne. Dungeone. PvE. Sada kad pogledam, da se opet mi dođe kritiku. Objektivno. Koliko mani ima ova level. Dođe mi da igram nešto drugo. Prvo što nemaš PvP bez PvE. Mislim, možeš, ali... mala stvar, nikad ćeš biti jak. Drugo... što je toliki element kockanja? Će biti mjesto na harvest, vremena prebacujem nešto. Smijem. Jasno, tako. Idemo... o? Yes. Ja, što mi je pucao off. Ej, što mu toliko treba se prebaciti full screen? Koliko je zapucalo? A, prvi sam. Join Rehrca.
Zašto? To možemo dobiti. Sad treba biti upar. Zašto spamio? Može da se dobije ona raketa. Kažem mi šta će praviti. Yes. Why spam? A bez Krista. Require. Part. Ima smisla. A bez kristala oko 100 golda. Ali šta imamo to? Evo. Pitam kako. Any tank and heal for. Sutra su me ubacili u raid 7. Ću mnogo ranije da ustanem. To opet Netflix. Sad ćemo mi spamamo u chat. Treba prebacim WoW na kako se zove, SSD. Kill a tank, please join. Sam je opterećen hard. Se istovremeno i snima i prebacuje. A igrica na hardu. Kad se dani Shadow Crystal? Hvala Bogu nemam kalcina. Ali idemo Darnassus.
Može, mogu i ovo spamom. Vrte se. Šta ovo znači blokaderi? To gore ovi naprednjaci protiv ovih što protestuju. A što znači blokaderi kad nema blokada? Ali oni su retardirani, tako da. Žele biti. Svi ti u strankama. Ovdje ćemo Kelsina. Da. Zašto tako teško skočiti? Ima neki lag. Ne. Evo da se počinje. Odmah nalet nostalgije. Kelsi. Treba mi Frozen Orb. Dark Shade. Dva. Ide. Zašto? Da... Shadow Crystal imamo. Neki sam, brate, 4000 DPS bez buffova. Bez koncentracije. Sa zapucavajućim hard. Rosenor. Koč, oblaze, već plan. Ajde, da mi je copy paste. Prism. Dva komada je problem. Spell is not ready yet. Modelik za popravke. Ajde, zašto tako? Aha. Idemo do Tyrande. Baš mi se sviđa ovaj mount. Kako dobro ide za svaku muziku. Ja skočimo ovu vodu. Sad ćemo. Kako delo je usporeno kad nije umanjeno?
Miranda. Šta je on? Ja, nisam uzeo quest, ali moguće? 5000, 6000. Skočilo vodu. Će mi ove brže patkice. Skače to. Šta mi možemo kupiti? Dress Rose. Parfem. To vole da sam. Shoot a player. In this reach. Gluposti. Ali ovo nije agility. Brze patike. Prekratko to je. Zašto nema RHC? Šta rade ljudi? Već me lovimo mamuti. I idemo s hilo. Mamuti. Krasno, zakasno. Kako je ovaj zmaj? Ima armor. I šare. Plavi. Ovo je moje zlato. Ovo je plasa zlato. Koja je moja aura, što ovaj kaže? Moja alijansa. To mi kaže i Gemini ChatGPT i tako. Gde su mamuti? Da. Vija 7.22, vija trash, haha. Šta rade oni i zašto ne mogu da mi pomogu?
brate svuda. E, Gdje, brate? Sprve. Nice. Quest complete. Kako se ovo automatski equipao? Evo neki makro koji se zaboravio da imam. To, imamo healera. Yes! Ajde. Koliko ovdje ima stvari što nisam istražio, samo idem uvijek po istom. Istom rutom. Šta? Toliko ima zanimljivih questova. Ajde. Šta je s ovim DPS-ovima? Što neće leti? Sad kad se ja disconnectujem. Drop frames 0, ajmo. A i dalje mi se ovo prebacuje, kako sporo ide box, 26 minuta. Opet ovaj Adgard. Pus. To je ovaj. Što je, kako će? Smiješno da. Kad ćemo da upgradeamo Garuruma? Sutra ćemo. Danas neće mnogo. Gde sad greatest? Nervira. A uvijek isti, tako je bilo juče. Što uvijek odmah prokujem. Tu ima neki quest. Dobro.
Quest complete. Yes. A, treba bacam ovaj Mark. Ja nemam Mirror of Truth, pa bar imam moj heal. Greatness, nisu mi to Krion, nije Anđeo, već neka ptica. Skoči, šta me to bombarduje? Sabala. Sorrow Grave. Ima 4000, yes. Pet je, sam bacio u zamku. Još više. Možda. Stavno mane. Skip. No. What? Treba Valor. Treba te gasio. Treba. Oh, pro player. Yes. Uopšte ne gledam šta sa tim slabijim da radim. Koliko ih imam? 100! Sad kad mi ne treba često, uopšte ne znam ni šta radim.
mogu strašiti posle ovoga. Petocifreni. Kako odmah roko greatness. Ajde, što je tako mali DPS? Kako na apotekare 4000 ovdje ispod 2000, šta dešava? Ma neki damage mitigation, šta dešava? Stonekeeper Shard, šta da radim s tim? Gdje sam, ja sam sad ću kupiti mamut. Te ja pitam Gemini šta da radim s tim. Koliko je to bio DPS kad sad? 6000. Kako ovi harpuni? Ralph. Scott. Oh. Bacimo. Beto case. Nije Skad ni blizu jako onaj što se pretvara u nosorog. Kako on uvek ubije peta? Stuff of principles. Kako su prelaki ovi herojici, ne znam. Da li zbog gira, da li? Zašto su uopšte stavili onaj limit za gira? Ovaj dok sam podgrijeti sam. Ko je konstantno prvi?
Ovaj je ovaj. Malo da je aspekt. Kako se greši, mana. Što ga drži obrnuto obrat. Drži se za ručku. Čak i kad bacaš. Radio sam ja bacanje. Kako je? A, to je gargoyle. Kako moje pete zaustavljene? Gargoyle. Kradiki. Sada je lock and load. Pali. Aj prvi. Ovo nije loš. Pa sluku da je hitam. Ovo je moje sapis. Samo disengage, disenchant. Anyway. Modern. Da me neće prisilno dismontovati. Ja sam letiti iznad dela da je horda, koja je nažalost, ovdje. Ovdje se vede okej. Neće se da znam. Dragonite. Sad bi trebalo da radimo trading. Ma da. Vidimo prvo šta ja mogu sa emblemima slabim. Koliko je brže ovako kad je mali. Uli mamut, a to valjda mogu i... Ne, ono je neki war mamut. Za šardove, vidite grasp. Mogu... Gemove, Frozen North. Skupi su gemove. Šta je ovo?
Waste koji mi ne treba. Mogu bi uzeti ovo. Sad kad imam previše hita. Sekač trave. Izgleda loš. Ali ovo moje mnogo bolje izgleda. Taj slabiji hesto. A može čak i bolje sve u... Čak i da se hit capped. Tako da... I to. I P oprema. Ni ovo. Arkanite Reaper. Što je bo fancy. Da je ona puška dvocaka. Evo je bis za twinkove. Pa meni emblem izgleda jedno za mamuta. I za gamove. Kad mi nestane gol da krećemo kupujemo gamove. S druge strane ovdje. Patike. To ćemo prvo big upgrade. Zapravo mislim da mi je jednak upgrade. I patike i wrist, zapravo razgovor 60. Možda dobijem slime. Slime stream, masu razno. Počinje malo da smara iskreno. Sad u nedelju opet isti raid i sve isto, opet kockanje. Ovo je iz Wintergrass, pa ovaj mamut. Ima ja za 20.000 golda. Ja opet sam bio zaboravio ovo. Hajde, das. Ja, da, sad ćemo trading. Topaz mi treba da skontam koji je, šta je ovo? Kako taj quest za trninu, gdje to treba? Će mi jednog dana. Kad budemo čekali na dungeon. Čekaj, ima neki LFG. Voa 10. Ćemo to. I onako ovi... Da, ajde. Jaj, ne treba trading. Sad. Najbi teoretski to mogu sve sa ovog lika. Ajde kažem. 4KG.
Imao sam 8. Can we try 8? Treba mi ovaj trinker što baca ove latice kako je. Baš sentimentalno. No. Why? We did defend the fire man. 15. Zašto mi je zapucalo ovo prebacivanje 5 sekundi? Set classroom. Šta znači classroom? Gemini, pomagaj. What does class run? Što koriste XD? Class run raid, ajme arena, šta? Što inače, često mi kaže da je 100% siguran. Zato on možda spamuje. Sve možda stavio accuracy. Šta je sad ovo? Zašto sam nestali ljudi? Competition za loot. Kako znamo ko je healer? Znamo ko nije. Go clear. Sad nisam zaboravio. Who's tank? War tank. Koji imamo 2 warriora, bugas. Dobro, ajde, ovaj će biti žrtva. 13. Gdje je ovaj? Što mi je bio peta? Bio healer. I'm coming.
Ovo će biti challenge. Gdje druid? Gdje mi je... O... To priča. Nešto nije dobro tankova taj tank. Ono što je bio problem. Ubili mi peta. Greatest heal. Kill. Koja protection? Low protection. Gdje bro? Ovo je Fury. Gdje je ovaj? Where is tank? Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Spirita. Dobro, ajde, Winter Gasp je ovdje. Jo, best tank. Zašto ne može mene da healuje? Ja sam s ovog peta stavio tanko. Sure. Find another one.
Sorry. Sad treba dobro, tu gubim nekoliko golda. Možda čak i 20. Crystal Song Forest, šta je sad to gdje je opet? Lon Leti. Ice Crown. But you had Wartal in Dollar. Ja, shit. Pain. Evo ga opet Wintergrasp. Valjda neće opet u Dala. Ko je ovaj? Šta je? Maybe... Gdje je ovaj? Wintergrasp. How many healers? Restoration, Je li ušao koš? Okay, we can go. Yes. Yes. Your fathers enter. I have the 5 DPS. Давай, bro. Yeah, let's... Kako da ih motivišem? Yeah, let's try. Hard mode. This...
Koliko to piše? 6K. Dobro vidim. 4K, 5K. Evo još jedno pravo. Stavimo Track Giants. Koliko je DPS? Zašto ne piše? Kako je retardira? Stavi negdje velikim slovima. Ako se to ne mogu vidjeti. Da li 5 ili 6? De košta. Koga čega? A masi za rong. Aj, konačno dobio neki loot. Sell. Need to buy or sell them. Treba to da spamujem. Ajmo, hvala, tako je to uopšte. Mage. Ajde. Nice, thanks, fear, get here. Ajde. Gdje je nekro? Ko je nekro? Gdje je bro? Stiže. Nice. Pet hiljada, pa da, nema šanse, 6.000 na jednog targeta. Će biti još manje zbog armora, level up. Ajde. Let's go, bro. Skoro 6.000 divnic. Ovo mage prednjač. Znači ga 10.000 istekne ono. Daj se istekne.
Evo ti čurina. Žuta hrana. Mix. Treba se napomenuti zbog snajpera. Ili te peta. Brate, peće ugrati. Evo ugrati. Kako? Brate, ono sjebao. I'm a greatness. Lake, malo neće se stići ispred. Opet na mene. Nice. Jel moguće sam dobio? Jel ovo što već imam, ne mogu verujem. Ne. Ne. Ja već imam bolje od ovoga. Ne mogu verujem. To mogu samo ja, jel tako? Stavit ćemo nit, pa ćemo vidjeti. Mogu dobiti 100 golda. Ćemo, thank you. Equipujem. Da, neko ne. Nešto možda povesti. Ali ove moje su bolje. Bolje ja da dobijem. Sell price. I nema sell price. Kako nema sell price? Treba će mi taj yellow socket. Mada, brate, Wild West. Treba će mi svi delovi seta zbog izgleda. That's the point. Graveyard. Treba svako da idemo dole. Evo portal. Svako neće ići nigdje. Malo trading i to je to. Opet nisam imao ovo, ne mogu verujem koji je fail. Parfem. Ali opet sam daleko prvi. Skrio. 3,7. Nice. Sve I see death. Malo me to smara. Ostale su osle 10, to je zapravo mnogo bitnije.
Ten Man, Nax, Osa, evo je. Imamo vremena do srede, do utorka. Ne, utorak je za Reno Reserves. Sutra je... U suštini ponedjeljak to treba da odre. Neki imam časova. Danas već kasno, jer mi danas obaveze. Dodatnih. Lament, što nećeš? Što nećeš? Odreš. Idemo redom. Siege. Evo nešto neće se prodajem. Onda u principu traja sam ih valjda 13. 12 su se prave. Tako da je dobro. Da se ovo isplati. Sada ćemo... Zapravo 5. Ostalo sutra. Skarat. Kik je iz reda, ovi u redu. Skara 60. Precise je to mogu. Isplati se. Monarh. Evo. Nisam rekao srećan dan, zaljubijem se već kasno. Dan razvaljanja, kako to kaže Miroljub, zašto toliko hejtuje? Nije mi jasno šta se tu slavi, nešto sam čitao, to ima neki... Neke paganističke korene. A toliko toga što mi povezujemo sa hrišćanstvom je zapravo paganizam. Recimo badnjak, jaja za Uskrs. Ne veze sa onim što je Isus govorio. I tim prvim hrišćanstvom, to su stvari iz naše paganističke istorije. Tako spojilo. Ovo mislim da gubimo vremena, napravit ćemo resplet. Pošto imam jedan. O tom nisam vidio ovaj Rim. To ćemo na kraju. Eiffel stil je jako skup. Quick. 20 godina ispit. Forest. Već je negdje oko 300 gola. Što ja ga berem iz dana u dan, tako... Opet je 10% dnevno inflacije. Oko 300 gola na svim nivoima. Zapravo ako hoćete po 14, onda još i više. A kad kupiš, znači umjesto 14-13. Kod da, niko ne znamo šta ja pričam, niko i ne sluša. Jedan coin minimum izgubiš kad prodaješ. Tako da kad kupuješ uvijek jedan coin više se da.
I kad kupuješ 14, za 14 coins, to je oko 300 golda po coinsu. Kad prodaješ, onda još više, skoro 10% više. A kad se prodaje, ove najsitniji koji uglavnom imaju najbolji profit. I tu je skoro 300, to je ono što je loše. Tu ja uglavnom i prodajem. Da mi se prodao misli, ladno se prodao. Turbid nije. Menti usporo. Ali ovdje je ekstra potencijal za profit. Kako ovo zeza. Jo. Zašto? Kako ćeš? Onda greškom kupiš nešto. Radit će vam isti. Penta imamo previše. Sky. Treba malo više se druže s ljudima ovdje. Nekako. Nekako ne ide. Koji je IRL? Niti mogu s decom to brane. Hiteri. I s kolegama, stalno. I s vršnjacima. Ili ono što kaže ovaj... Andrew Tate. Mythical Sigma, a zapravo Mythical Alpha. Kao, zašto ne možeš nađeš čovjeka kao let's have fun? Šta znači imamo fun? Zabavljamo. Let's go have a party and dance for hours. Kako on to lepo objasni. Sve uz neki ples. Ništa protiv, kao zašto ne možeš... Čekaj, šta ću praviti? Purify. Pravit ćemo oba. Purify. Let's have fun too. Create a business, šta je rekao? Learn about laws. So we can use them at our advantage. Kako čovjek zapravo reći mogu više nego ja. Gdje se parkirao? Zašto nikad ništa korisno nije have fun? To je isto ono pitanje, zašto je cool da se puše cigarete? Zašto nije cool ništa korisno? Zašto nije cool da se čitaju knjige? I da se radi neki grind. A nešto korisno, nešto lepo. Trole se, vrate se.
Zašto je have fun uvijek nešto autodestruktivno? Sad ću opet zaboraviti što treba spraviti. I onda uvijek kad... Da, čemu se krenuo, zašto ne mogu se družiti, zašto sam asocijalan, zašto sam autist? Kod pričam s ljudima. Izvišem robu, šta je ovo? Što si bacao to? Kad pričam s ljudima, stvaram im osjećaj inferiornosti. Ali mislim nije to nego više krivice. Što oni ne grinduju. Što će se pokaže? I ovo što reći. Što im ja pametam, što činim da oni izgledaju da nisu pametni. Da ne misle ko što ne misle. Kad ti kaže filozofiraš, a previše misliš, a to je još više ovako da kažem. Previše razmišljaš, overthinking. Zapravo se osjećaju prozvani što ti. Mnogo više misliš nego je. Pazi ovaj, brate, boost. 3%. Bar na killshot. Hoćemo da stavimo banku, da imamo čitav set. Mesta. Mislim više i nema mesta u banci. Ne šta radi. Ne stane mesti u torbama i na banci. Store me, ajmo. Green. 8 ovih. S obzirom da se Lambenti ne prodaje. Stavit ćemo ovako 6 ovih. Lambenta 2. Tako da rekao, isti se prodaje opet. Relentless, svi. To se najviše prodaje. Resplendent, ja. Ovo možda pola, mada mislim da se više prodaje. Ajde. 2 po 2. Ja, kako ne zezam, ajde. Red, imam i toga. Ovo neće. Kako je dobar zvuk za Greatness. Kako je proko. Manda isti zvuk i za neke druge stvari. Start. Ovo. Yellow nemamo, dobro. Znači, VOA 10 daje ove... Item level 200 PvE, ne mogu da verujem, što nisu stavili bar PvP? Ništa, sad ćemo mi dobiti rating pa ćemo igrati. Možda i Battlegrounds za honore.
Start. I treba mislim za PvP šta da igram, da li Marksman nastavim ili Survival da pravim. Ima best, nema više best. Evo. Kaže, if the penalty for breaking a law is a fine, then that law only exists for the lower class. Naravno. Nažalost, tako je. Koliko stvari je toliko očigledno poremećeno društvo, a i dalje ljudi ne mogu, ne žele da prihvate da je sistem poremećen i da je društvo poremećeno. Ajmo start. Da se sveti Trifon, da to se čo, za dušnici. Ja, neko. Ovo baš ne moram da streamam. Tu sam da odgovaram na pitanje. Još malo. Ok. Soulbound. Kako ljudi ovo prodaju?
To je sve. Koliko je to? Šta? Ovo, sve što treba se proda, ne može se proda, ured. Koje ogrlice imam? Imamo ovu autopsiju, šta je to? Sell price. A što neće ovo? Konta u nekoj kombinaciji može to bude bolje. Koja kombinacija to može biti? To ćemo delete, evo onak budemo čekali nešto. Sad. Prodaja. Ben se proda to. Kako nisam uzeo? Robe. Ja strašno. Bente moje tu pre. Stavit još dva. Isti. Kako porasla cena. Stavit ćemo 3. Evo spawn. Purified. Stavit ćemo 2. Možda se vratim čas još jedan put. Jeszcze 3. 13. Ajde zapravo ćemo 2. Kako je disenchant value manji za ovaj? Za greens. Ajde, 33. Zašto je dalje imamo ovo? Ocenu.
Purify se prodao. Još praviti. Sa 25 Purified. 45. Prvo se ne isplati toliko. Ne mogu se više. Gledam neko, pišite mi nešto odo. Sad ili sutra. Danas oko 7 uveče. Ajde prećemo još malo ovih, možda još malo Relentless. Još 2. Ako treba. Shiny ovo. I gold. Dobij. Još nisam okačio one vide kad sam bio na bolovanju. Purified. Treba da ih preimenujem. Neki program file renamer. Ja sam htio. File. Nisam ni uživao peta. Evo sad ću. Kad krene raid, joj. Ću gara da što biti za projekt. Će dropovati pušku jer će biti loot cancel. Će reći da zaslužuje Spanter. Ili Purify, sve se probao. Ovo se više gledati. Relentless. Ne, treba da tražim. O, što da je kvadrkata. Znao sam. Još pada cena. Odlično, 3 dio. Dakle, pamet što sam čekao, onda sam mogu kupiti sam ja. Tako uvijek s trgovinom. Lutrija. Ovako.
Sve za svaki slučaj, ma nema šta se će staviti sve. Da, treba bez. Send. Ajde, uživamo 5000. Reći što. Logout. To je to. Za nas. Titanium. Ovo je nešto next level. Titanium. Srećen gruvamo svaka čast.